And through it all, hanging over me like a black cloud, was Rourke. He destroyed an oil platform, lured away an entire fleet, sunk a destroyer, and I was still wondering one thing. Where's Rourke? Here? Ahead of us? Waiting? Is that good? A ghost? What happened to him? To ćemo saznati, dragi prijatelji. Zdravo i dobrodošli nazad u Call of Duty Ghosts. Something the Federation never wanted us to see. And we were about to find out exactly what it was. Istražit ćemo ovo mesto, neka fabrika, izgleda da se tu Rourke sakrio ili nešto producira što ne bi trebao. Ovako, igram opet na Full HD, ali snimit ću na 720. End of the line. Tako nam se zove misija. Ok, igramo sa Keeganom. Merikom, ok. Vidim dvojica, kaže. Mi vadimo mačinu, u stvari nošćinu, malo je to malo za mačinu. Oh, double action, a? Kao Splinter Cell Blacklist, ajmo. Akcija. A, prijatelji, ovako, rekao mi neko, samo malo, hajde igram, rekao mi neko kao, brate, hajde snimaj nešto novo, vamo, tamo. A, igram opet na, jao, brate, sa 12 frame-ova igramo, neverovatno, to je malo premalo. A, samo malo da ugasim ovde, sve što mi ne treba. Ugasit ćemo anti-aliasing off, ok, ovo ćemo ugasiti, tako da dobijem malo više frame-ova. Image quality, ići ćemo na high, umjesto na extra, i ono ostalo, ići ćemo isto svude na high, umjesto extra, da vidim koliko ću izvući za ovo. Ok, 16-17, to malo bolje izgleda i tako mi bolje i malo reaguje miš. Ovako, rekao mi neko, ne znam sada ko, brate, hajde snimaj malo ovo, malo nešto drugo, sve isto, Minecraft, Batman, Assassin's Creed, Minecraft, Batman, Assassin's Creed. Prijatelju, pa nemam ja toliko vremena da snimam kad ja hoću, a ja to snimam, ono, vikendom kada imam vremena, prijatelju, i imam ja još neki posao i to, i real life i to, i ne mogu snimiti uvek kada mi, ono, kada ja želim, znači, moram onda kada ja mogu, brate, i nažalost ne mogu uvek, brate, zašto neću, e da, ne radi mi dvojka na tastaturi, a to će biti malo zajbano, zajbanije, jel, ne radi mi dvojka na tastaturi, morat ću to štelovati samo za čas. Morat ću to štelovati na scroll, ne ovde, ovde, akcija. Change weapon, evo ga. E, wheel down, to već može. Da vidim da li radi, super. Znači, ne radi mi dvojka na tastaturi, jer sam nešto sjebao, ne znam ja šta. A da, F, a nisam sad odavno igrao, danas je 8.2. Verovatno ćete danas ili sutra dobiti ovaj klip. I rekao sam Splinter Cell Blacklist da ćemo, jao, ja opet stisnem CTRG ili CTRG kao Minecraft, mislim da ću tako trčati, ali ne. Ovdje nešto u fabrici se nalazi što Rourke je sakrio i mi moramo da istražimo, da pretražimo više šta je to. Tako da, evo, igramo sada malo nešto drugo, ne znam sada ko mi je to rekao. Ali uglavno, igra je nešto drugo. Imam u planu posle, imam u planu posle da snimam Bioshock 1 i Bioshock 2. I nadam se da vam se sviđa taj serijal. I ako hoćete, možete mi pisati u komentarima da li vi hoćete to da igrate ili da mi igramo. Da li nećete, da li je to stara igra pa nećete ili je cool igra. Ok, vidimo šta radi ovde, neke raketice. Skrplja ovde. Ovo nisu prave rakete. Inače bi pukla. Jao, brate, kako me nervira ova boja. Da, rekao sam da ću igrati Splinter Cell Blacklist na realistiku.
E, zašto je tako tamna slika, nije mi jasno. Ono kada ubacim u YouTube, ono brate, pa nije ni čudno, ono brate je toliko tamno. Da, au brate, ovo previše presvetljeno, ono usvetljeno sada, ovo isto ne valja. Znači ne možeš, ja mislim da je to cool ovako. Malo će dobiti belu boju, ali nema veze, ja mislim da je za vas bolje, jer YouTube to kada zasere, on to zacrni totalno. U Minecraftu sam stigao na 300, na epizodi 300, da, epizodi 300, tako nešto, znači snimao sam stvarno, stvarno puno. Okej, okay, ovi naši, sve i svašta čiste. Ja ovdje nemam vremena da čistim. A malo me nervira što igramo u tim. Šta je on neki cilindar, šta on treba da znači? Da neka vrata jeste. Pazi ti njega. Brate, pazi, ovo je samostalno. Roboti, a? Ha, cool. Da li mi imamo nešto novo ovdje? Neku masku ili nešto? Neki noćni vid ili onaj stroboskop, pa... To bi bilo cool. Ovo je naš. Clear, okej. Sad moram napraviti cut da vidim da li sve u redu. Pa, za sad izgleda je sve cool, a vidjet ćemo na kraju, jel, a par puta, a morat ću, a morao sam nekolike misije da igram, a 7-8 puta, jel, da ekstori ne snima na Full HD, pa zato sam ja morao da smanjim rezoluciju na 720. I, ono, barem da igram na Full HD, ali da snimam na 720, isto bi bila slika ekstra. Okej, našli smo razlog zašto Rorke i Federacija su ovdje u ovoj fabrici. Okej, izgleda da mi moramo ovo slikati. Ove bombonice, bombonice, bombe. That's it! Elias. A ja se izvinjavam što nisam toliko dugo igrao ovu igru, jel, a ona, ipak nemam vremena i ja... Ne bih rekao da će mi tako lako izaći. Izgleda da smo mi sabotirali ovaj kompleks. Izgleda da ima to lepo, lepa eksplozija biti ovdje. Neću da znam kako je u Iraku, verovatno isto tako. Verovatno na isti način tako oni pravidu bombice, raketice, napad za Ameriku. Okej, wow, pazite kako jako izgleda. Da li ćemo opet ikada igrati? Okej, ajmo da vidimo šta ima ovdje na kompu. Okej, neki flash drive. I da kopiramo planove. Brate, au ne. Oh shit! Pronašli nas. I sada smo u zamci, brate, nismo više... Ode sami, jebote kako lažu! Lezi! Ja, još to mi fali. Ništa uredi, čekaj malo, ubiše me. Šta sad, imam neke... Eto, brate, daj mi malo neke igračke, nešto novo.
Uuu, ova ima shield, moramo tačno u dupe. I onaj tamo ima shield. Two o'clock, gdje su? Ovo su roboti. Ovo je termalni vid, prijatelji. Brate! Shit! I srećan ti, rođendan! Wow! Fuck you, EU. E, morao sam prodati Wii U, ja sam imao neki problema financijski i sada kada kupim opet, kada skupljam opet malo pare, ja ću kupiti Wii U. Opa! Hešu, hvala ti puno. A ovo ne valja, brate, daj ti meni moje oružje. U što oni gledaju, zašto ne pogađa niko mene? Mislim, predrog, ovaj predobri. A i morao sam prodati Wii U, ali ostaje sam one igre, tako da sam zajbo čoveka, maltene i ja. A dobro, nisam ga ono zajbo totalno, jer je dobio Wii U za dosta jeftine pare. I morao sam prodati zato što nisam imao, imao sam neke probleme i morao sam platiti neke kazne. O, brate, pogodi ga. Morao sam platiti neke kazne. I zato sam morao prodati na kraju Wii U. Ali kupit ću je ponovo. Kad budem imao malo više love. Jer sad je i bila nagradna igra za Minecraft Premium account. U stvari u toku još uvijek. Znači, budite svesni toga da... Ako gledate sad ovdje ovu igru i gledate Minecraft, znači budite svjesni da će Minecraft nagradna igra trajati jedno mjesec dana, tako da neću ni ja od danas na sutra da se završi i ono neke random, neko random izvlačenje. Au, shit, brate, helikopteri. 3! Au, shit! Gdje muveš kad nismo sami, brate, mili? Daj mi ovo. Pa nemoj u vatru da mi uletiš. Ovako se ništa ne vidi, ovako se bolje vidi. Gdje su idioti? U dupe sam ga pogodio i jedva ide. Opa! Po redom, jedan za drugom. Jedan za drugi. Umiraju ovdje kao muve. I tako, morao sam prodati Wii U radi nekih problema, jel? Au, shit, brate. Ali kupit ću opet kada budem imao malo više pare. Ok, izvukli smo se nekako. Ovo su naši sa migom. Ja mislim da ne vredi da pucam mi odavde, ali ništa ne bi pogodili.
Ovaj auto kog se trese, to je katastrofa. Ok, uspeli smo. Nice job, ko vozi ovo čudo? Ne vidimo. Nema vozača. E, da li ja... Ok, ne mogu pasti. Smislim da mogu pasti. Ok, idemo kući, baš me zanima gde će to biti, jel znate da... Rourke je uništio onu našu bazu, verovatno imamo sada neku novu bazu. Na brodu, ratnički brodu ili šta? Nemoguće. The data you recovered has been sent on to NORAD. SecDef wants the debrief in person. Igraćemo opet. We'll rendezvous at the Vegas safe house at 1200 hours tomorrow. Okay, Keegan nije s nama, on je otišao negde drugo. Znači, opet smo sa Eliasom u nekoj drugoj bazi. Opa, ova je malo lepša baza nego ona što je bila. Evo ga, Rex. Nešto osetio, Rex. Au, brate, šta je... Au, brate, otrov, beži! Džavo, ne možemo. Au, fuck. Rorkeja je nas našao. Ovaj, nagradna igra je gotova. DJ Piletina je pobedio. Piljevina, jebate, zašto uvijek kažem Piletina? Piljevina, srećno, čestitam ti u stvari, dobio si original Call of Duty Ghost Steam. Ja se nadam da imaš 6 GB RAM-a da bi igrao tu igru, jer onaj crack fix za 4 GB RAM-a ne vredi. Tako da morat ćeš imati 6 GB RAM-a da bih igrao ovu igru. Oh shit, pitali su me dosta vas zašto ne igra malo multiplayer, malo ono, pa šta znam, a igraću nekada multiplayer. Jesam, au brate, ima nekoga da muči i nekoga da ubije, to je uvek tako, pozivim kolika mu ruka, brate, isto kao moja, malo manja, od moje. No? Let's see if I can change your mind. Oh, brate! Ah! Fuck you! Look at me, son! That's right. You look at him. Ah! Show him how much pain he's causing you. Funny thing about your old man, he lets his men die to save his own. Ubio nas, brate! Ali mi smo se umešali onda, jel se sećaš da si nas poslao da ga nađemo? Tako smo mi upetljani u ovo sve. Ma ne mora ni biti gost, misliš da on to ceni? On je obično džubre. Jebote, slomićeš mu vrat. Shit. E, ovo je masaža, hajde uzimaj, come on! Uzimaj u glavu, hajmo! To pucaj! Oh shit! O, brate, u koga ćemo pucati? Logana, u Hershu stvari ili u Eliasa? Neću nikoga pucati, ne! Shit, ne, neću! Fuck you! Aaaaaa, ne brate! Dva puta, ajoj! Logan! Logan! Uvijek fire in you, kid. I like that. Risking your life to... Imaću još više vatre. Goriće! Da te zapali jednog dana. Toliko jako ima goriti moja vatra. Brate, ubiše ga! Ne! Father! No! Majku ti tvoju rorsku! Rorksksu! O, brat.
te, ne mogu da verujem. Pazi ga njega! Ubit ću te! Najebaćeš ga, gde ga Kigen jebote, ne mogu da verujem! Ubiše oca. 12-2. A gde je Kigen, ne mogu da verujem da on nije tu. Ja sam mislio da će on nas spasiti od iza. Od džavola. Ok, Merrick. Hash. Au, brate moj. Dobre. Eno ga, vidio sam ga od tamo, puca Kigen. Snajperom, daj mi nešto. Odjebi. Ubi ga, ubi ga! Ajde, oslobodi me to. Daj mi tvoje oružje. Okej, izgleda mu slomljena noga. Brate, gde nam je otac? Ubio ga, majke mi, ne mogu da verujem da ubio Elijasa, našeg mentora, našeg oca u igri. Tražim neko drugo oružje, osim ovaj, mislim ovaj shotgun nije baš nešto za daleko, on je za blizu. Igrat ćemo uvijek po dve misije, znači odavno nisam vam snimao, odavno nisam vam ubacio ovaj Call of Duty Ghost, ja... Au, brate, šta je ovo? Samo malo kašljem. E, znate da mi headset uvijek šuštio, ja sam se pitao zašto šušti, ja sam mislio da je pokvaren. Ono džavolo, onaj senzor, pošto je bežični, onaj senzor je bio predaleko od headseta i zato je šuštio. I zajebao sam tako puno klipova u Assassin's Creed 4, ono 50 klipova. Nije da sam zajebao, jer ga ponekad ono kršti mikrofon, ono pukne, ono pk. I također u Minecraftu jedno 200 epizode tam sam tako sjebao. Ja sam mislio da vam odavam pokvare pa sam planirao da kupim novi headset. I onda kad sam približavao ovaj kontakt, ovaj USB koji stvara kontakt sa headsetom, ono opet sve normalno radi, nevjerovatno. Kigen je negdje ovdje u kuhinji, rekao, evo ga. Ovaj je slomio nogu, brate, ajde pomozi mu. Oh shit, dolazu. Oh fuck. Ok, mi baš ovdje i moramo. Au, brate. A četvoro su samo. Ma brate, ubij! Ma šta vataj du, pucaj! Pa nismo mi nesposobni! What the fuck, šta ti čekaš da oni prolazu? Ubi što više od ovih baraba. Radu za Rorka. Imam da se osjetimo i to još kako. The game saved. Okej, morao sam gledati da li sve snima, da li sve je cool, jer igram na 70% od onoga što može da snima od 100%, znači 100% bi bio full AD, a 70% je 1440x900 i nešto. I zato moram snimati na 70% slike na Dextori, sa frapsom uvijek mi koči nešto, igra nam blokira, znate zato ako ste pratili prve epizode. Dextori ne može ovu igru snimati na Full HD zato što nema neke kodece koje otključaju ili koje dekodiraju to Full HD snimanje. Ne bih ja rekao da su mi ovdje sami, brate. Koliko mi municije imamo. Ok, evo ulazu. Ma ja ih odmah ubijam, pre nego što se oni u daljidu. Ne u daljidu, nego približavaju. I tako, neko me pitao, brate, nije me pitao, nego eto, da snimam malo više nešto drugo. Nemam toliko vremena, prijatelju, za svaki dan snimanje. Ja zato snimam unapred puno da imam, tako da nemam brige posle. Ali dobro, snimat ću sada ovo.
komplet do kraja i onda ću početi sa Bioshock 1 i Bioshock 2. Po meni jedna od najboljih igara i to ćemo igrati na Full HD na Fraps i snimat ću na Full HD, to će biti toliko jako da imate da se userete. Koja je jaka slika, znači ono mogu na maksimalno da igram. Također mogu i ovo sada na maksimalno da igram, nego Fraps malo serijal neće da snima kako treba, uvijek koči nešto. Nije da je to, vidite, Dextory može da snima na Full HD, ali neće da dekodira, tako da... Jo, koja epična muzika, brate, what the hell. A dobro, posle smrta Elijasa nije ni čuo, posle koji luster, ja ga tek sada vidim. Šta ti pucaš sa shotgunom toliko daleko, ne bi ništa pogodio. Također i oni pucaju sa shotgunom, ne mogu da verim. Imaš 101 metaka, cool. Brate, stisni na R. Ok, onda sam ja negdje zaglavio. Idemo mi do dole, ja bih rekao. Gde nam je Rex? Ja sam mislio da Rex celo vrijeme će biti s nama. Oh shit, oh shit. Jel nisam ovdje malo izletao? Ok, stani, gdje bežiš, pičko jedna? Opa! Au, nemam granate, ok. Ali zato oni, jao, brate, ništa ne pogađam ovdje. Zato oni imaju dosta granate, ali dobro. Ja mislim da ćemo uspjeti ovaj njihov neuspešan napad na našu komandsku centralu. Novu, opet moramo menjati komandsku centralu. Ko će nam biti sada komander? Mislim, Elijas, naš otac je bio, mislim, u igri. Opa, ne! Ešu, bež, jebote! Zaglavljaš me ovdje. Mislim, Elijas nam bio komander, ali ko će sada biti komander? Mislim, ne možemo mi, kao Logan, a naš brat Hash također ne može, jel? Ipak smo mi početnici, opa, ipak smo mi početnici u Ghostu. Tako da, ili Merrick ili Keegan će biti novi komander, ili će se pojaviti neko drugi kao komander, vidjet ćemo. Ne, brate, low ammo, ne mogu da verujem, dobro, imam još ovo čudovište. Tako da je to cool. Gde ste se sakrili kao pacovi? Izlazite iz vaše rupe! Au, shit, šta je sada bilo? Au, dolazi ojačanje. Okej, ne mogu ja odavde, nažalost, ništa da pogodim, morat ću ovako. Na brzaka. What the fuck, koliko dolazu još? Rekao sam da neću više psovati u igrama, ali ovdje je dozvoljeno. Znači, igre za... ili ispod 16 godine neću psovati, ali ovako igre za... mislim, odrasle, ovdje možemo da se psuje. What the fuck, fuck you, mrši ovo. Razumete šta mislim, znači ovdje je dozvoljeno psovati, tako da... Ja ne bih ni rekao da će ovo neko dete gledati, ako gledate, nemojte gledati, jer to nije ništa za vaše oči. Tako, jednog dana imate biti agresivni zbog toga. E, imam dve granate, dakle, od jedan put imam, dakle mi stigle ove granate. Da li Meriku dobro, dobro, jer on je slomio nogu, okej, dalje. Čepa malo na nogu. Čekaj malo, kako bre, što čekaj malo, brate? Drži još malo, hoću nešto da prova, malo skill ovde. Haha! Pa se kako se glance ovaj pot. Igramo sa 33 frame-a. Na full HD, na high postavkama. Sam pogodio nešto. Da nisam. Ali ovo je verovatno svako čuo. Koji u blizini. Gdje ste? Left side, ok. Može, otvaraj. Spreman sam. Au, beži, brate! Shit! Au, fuck! Gdje ćemo?
Au ne, brate, nema ovo padobran, gde ćete? Okej, ne treba nam. Huuu! Koja je bačina, da oprostite, nadam se da nam ništa nije upalo, ono, kroz leđa se zabolo. Jesam, brate, čim otvaram oči da znaš da je sve u redu. Posle tokog pada, iz toke visine. Ok, mi smo negde u Sahari, a verovatno u Vegasu, jer tamo ima piramida veštačka i ove kazino i hotele, to i pesak naravno. Verovatno smo, e, Rex! Rex! Beži! Jebate! Snajperista pogodio Rexa, ne mogu da verujem. Jao, živi, Rex, izdrži! Preživi, dobit ćeš najbolju i najlepšu sestru! Jebate, ubi ga! Koja će se brinuti o tebe. Au, fuck, Rex! Platit će za ovo. Samo izdrži. Jao, Rex, jadnik. Ok, pick up, mi moramo ga nositi sada, ne mogu da verujem. Jao, Rex, izdrži. Znam da se plašiš, ja sam bio upucan malo pre, ali ja preživeo sam. Čudno, ali ja preživeo sam, tako ćeš ti preživeti ovaj. Dobit ćeš najlepšu sestru, znači veruj mi, najlepšu. Kako mogu da ga pustim? Ok, nekako ne mogu da ga pustim. Ništa onda, a ovdje mogu da ga pustim, ok. Morat ću da se pobrinem o njima i onda da ga nosimo opet. Au, shit, brate, šta je ono tamo? Fuck you! Anubis! Haha! Čekaj malo, pre nego što ga grabujem, hoću da čistim ovdje. E, nećete, majku vam vašu! Fuck you, umirite! I vi takođe! Hajmo! Gde si, Rex? Usta te zabolela. Šapa te zabolela. Jao, ništa ne vidimo od tvoje glave. Hajde, spusti malo glavu, prijatelju. Da ćemo ga najebati. I ti i ja. A ovo su izgleda neki Španci ili ja... Meksikanski, šta zna, ovaj Meksikanci. Blanco, pa da, Španci ili Meksikanci, ali ja zašto bi bili Španci ovdje u ratu? Verovatno su, a dobro, brate, ali prvo hoću da čistite, ali onda vi čistite, nemoj ja poslije da umirem zbog vas. Ništa, ne brini, Rex, sve će biti u redu. Samo spusti glavu. Hajmo naprijed. Oh shit, brate Riley. Ovo je Rex. Na mesto. Oh ne Rex, izvini, jao Rex. Ubiće mi Kera, ubiće mi Kera. Beži unutra. Kako je ovo preživio, majke ti. E pa ti si srećni nego ja. Mene bi ubila ova granata. Oh brate, deću sa tobom. Deću s tobom. Jo, Keeganu, ja se izvinjavam. Ja sam mislio... Ovo je neprijatelj. Brate, ne mogu da ga grabujem. Ok, izgleda je došlo ojačanje naše. Ali ipak moram još malo da se iščupamo iz ove situacije. Oh fuck, brate, ja rekao, gotovi su. Hajde, ubite one barabe, ja ne mogu pucati dok držim njega. Keegan u Ameriku, šta čekate, hajde. Izgleda da smo gotovi. Jesmo, jao brate, izvuko nas helikopter.
izvučena skup, brate, hvala da ste bili tu. Ako vam se svidjelo, ostavite like, slušaj mamo, čuje decu, vidimo se i čao!